78. epizoda emisije Pet Friendly počinje upravo sada. Za vas smo spremili ekskluzivne snimke iz delfinarijuma u Egiptu. Naime, vidjet ćete delfine koji izvode razne akrobacije. Mi se zahvaljujemo našim prijateljima iz HUCA, modnom studiju Incognito i Akademiji Purity. Uživajte! Delfini su predivni morski sisari, poznati su po svojoj inteligenciji, a veruje se i po saosećanju i radosti. Oni su izuzetno društvene životinje, poznate po prijateljskom odnosu prema ljudima. Pažnju priroče zbog čestog iskakanja iznad površine vode, praveći akrobacije. Ako želite da plivate sa delfinima, posjetite Delfin World Egypt Makadi Bay. Osjećaj je neverovatno. Akvarijum za delfine zove se delfinarijum. Delfini su obično smešteni u velikim bazenima za potrebe istraživanja ili za javne nastupe. Najčešće se čuvaju i botanac delfini jer je njih relativno lako obučiti. Voda u bazenima mora stalno se filtrira, a temperatura i sastav vode da budu prilagođeni uslovima kakvi delfini imaju u svom prirodnom staništu. Delfin World je jedan od najmodernijih delfinarijuma sveta. Bazen je veličine 3.500 kvadratnih metara sa kristalno čistom vodom, o kojoj se brine najnovija oprema za filtriranje. Izgradnja je počela 2001. godine i tek u aprilu 2010. godine vrata su otvorena za goste iz inostranstva i stanovnike Hurgade. Dugo vreme izgradnje kompleksa bilo je uslovljeno željom da se stvori pravi, moderan i značajan projekat. Posebna grupa ekskluzivnih umetnika iz Ukrajine, Akvatorija, obučavana je isključivo za ovaj projekat. Ona nastupa za goste iz inostranstva i stanovnike Hurgade. Grupa je sastavljena od dugogodišnjih iskusnih profesionalnih stručnjaka, kvalifikovanih trenera, veterinara i stručnjaka za brigu o životinjama i uvek je blizu morskih zvezda. Terapija pomoću delfina je jedinstveni, netradicionalni pristup psihoterapiji, gde je proces psihoterapije duboko povezan sa procesom komunikacije između ljudi i delfina. Trajanje procesa terapije pomoću delfina obično iznosi 30 minuta i može se uslovno podeliti na dva dela, deo igre i deo vode. Deo igre traje otprilike 10 minuta i uključuje različite igre sa delfinom. Pesme, ples, igra sa loptom, crteži delfina, poljubac itd. Vodeni deo je direktan kontakt sa delfinom u vodi, trajanje vodenog dela je oko 20 minuta. Izložbe i plivanje sa delfinima traju 6 dana u nedelji, a za decu do 5 godina plivanje je besplatno. Inače, plivanje sa delfinima nije ni malo jeftino, pa to zadovoljstvo košta 5 minuta $60, a 10 minuta $90. Bilo kako bilo, plivanje sa delfinima i sam šou delfina u bazenu
Ostavit ću bez daha sve posetioce, a naročito deci ostati u nezaboravnom sećanju. Poštovani gledaoci, danas se nalazimo sa poznatim TV licem Koperniku, sa Natašom Femić i njenim ljubimcem Ducom. Nataša, recite mi, kako se rodila ljubav između vas i Duce? Prvo, želim da vam se zahvalim što ste došli da nas snimite malo, da se družimo. Rodilo se spontano. On je poklon za rođendan moje mami pre 2 godine i bila je ljubav na prvi pogled. Nataša je takođe napisala jednu lepu priču o svojoj kuci Zdravku i sada će nam ispričati nešto o tome. Pre Duleta sam imala 18 godina sa Zdravka i bio je moja velika ljubav. Završio je i u knjizi Ratka Božovića, Tragovima moga psa, pa eto, možda bi mogla da podelim i to sa vama. Evo, ovako izgleda. Knjiga sama, da li želite da počitam? Da, naravno. Evo, samo ću jedan deo, pošto je ostatak poprilično emotivan za mene, a i ne bi bilo lepo prema Duletu. Priča se zove Zdravko ljubav. Svako ima svoj 5. oktobar. Neko pamti revolucije, neko izigrane nade. Ja pamtim ljubav sa velikim lj. Bio je 5. oktobar 1998. godine. Dan kada sam bila veterinar i babica. Dan kada sam shvatila da priroda sve radi sama. Dan kada se kao 7. najveće i najlepše štene rodio on, Zdravko. Bila je to ljubav na prvi pogled, ljubav na prvi dodir njegovih kovrđica, ljubav na prvo držanje na dlanu. Divna priča. Vidimo da su njeni ljubimci velika inspiracija za posao kojim se bavi. Koliko vam zapravo oni pružaju inspiraciju? Ja volim životinje i nemam toliko prilika da ugostim goste iz možda kinoloških društava kada se prilika stvori. Kao pre možda nekih 2-3 nedelje, onda to uradim sa ljubavlju. Ali svakako on je tu kada spremam emisije, često mi ne da da ih spremam i sve to zaista bude simpatično. A da li Duca sa vama nekad ide u studio ili ga neko čuva za to vreme? Za sada nije dolazio na Kopernikus, ali voli goste i postavljam da bi se dobro ponašao sa drugim ljudima. Mama ga čuva kada sam ja na poslu, pošto je ona u penziji i u svakom slučaju on joj je tokom prepodneva i većeg dela dana i, da kažem, zabava i neka vrsta igre. Verujemo da naše gledalce zanima kako je Natašin prvi pas došao u njenu kuću. Ja moram da kažem da od detinjstva nisam imala samo pse. Generalno, volim životinje, tako da sam imala i zečeve, i ribice, i mačke nekoliko puta, ali moj prvi pas je ušao u moj život i u moje srce 87. davne. Tada sam imala 7 godina i lepa uspomena je. Zvao se Johnny, bio je šar planinac. Kako godine prolaze, nekako sve manje pse imam, a ja sve više rastem, čini mi se. Tako da je u svakom slučaju ostao lepo uspomena. Koji je ljubimac ostavio najveći trag u vašem srcu? Pa, ako kažem da to nije Dule, onda je možda
vrlo ružno prema njemu. On ima posebnu vrstu ljubavi i smatram ga kao člana porodice, kao brata. Možda će ljudi koji nemaju životinje da me sada čudno pogledaju ili bit će im čudno u svakom slučaju. Ali pored Duleta, to je svakako Zdravko iz ove priče, iz knjige Ratka Božovića i Marijane Rajić, i njegova mama. I to je isto zanimljiva, simpatična pričica. Kada sam imala nekih 15-16 godina, moja drugarica i ja smo išli na čuveni buvljak na Novom Beogradu i za 16 dinara sam ja kupila Zdravkovu mamu i mislila sam da je to izuzetna investicija u to doba za mene, što se ispostavilo posle da je bila investicija u ljubav. I lepa mi je uspomena i ona. Ona je posle nekoliko godina oštenila 7 kuca. Ja sam sticajem okolnosti bila babica. Tada jako čudno sam se osjećala, ali porođaj je prošao savršeno i ostalih 7 kuca ostao je samo Zdravko pored svoje mame. Sada svu našu ljubav ima Dule i možda nađemo djevojku, ženu, možda dobijemo male kuce, ko zna, kad dođe vreme. Kako je Dule došao u vašu kuću? Pa, za mamin rođendan pre 2 godine, ona insistirala, htjela je Maltezera. Ja do tada nisam bila ljubitelj Maltezera, iskreno. I generalno, volim mešance. I to je nešto što je blisko meni i mom senzibilitetu. Oni su nepredvidljivi, kao možda i ja. Kod Maltezera se zna velike kakve navike imaju i zbog nje smo sve uradili, ostao je i sada je, mogu slobodno reći, gazda u kući. Nataša, vi već dugo radite u KCN-u. Šta tamo ima novo po pitanju vaše karijere? Eto, već nekih 7 godina punih sam na Kopernikusu i što se izmenjalo? Izmenjale su se neke emisije, nekada sam vodila jutarnji program, sada vodim popodnevnu emisiju Srbija online i vikend emisije ili KCN matine ili KCN popodne. Za sada mislim da neće biti nekih većih izmena. To su kolažne emisije koje ja volim da radim, volim da bude i ozbiljnih tema i kulture, svega, za svakog po nešto. S obzirom da, Nataša, živite blizu Zoološkog vrta i da smo upravo i malo pre čuli zvukove odande, koja su vam neka prva sećanja na Zoološki vrt? Ja sam od malena odlazila sa roditeljima u Zoološki vrt, ali sigurno najupečatljivije za moju generaciju, a iz malo starije, jeste čuveno bežanje Samijevo, neka 87-8 godina, kada smo svi dolazili posle u Zoološki vrt da vidimo tog čuvenog majmuna, kasnije i njegovu ćerku Zoricu. I sve u svemu, pored životinja koje sam imala u kući, neostvarena želja moja je ostala da imam šimpanzu. To se verovatno nikada neće ni desiti, ali kada poželim da vidim neke životinje, blizu mi je Zoološki vrt i volela bih takođe i da se osvrnem i na saradnju sa Vukom Bojovićem. Imala sam priliku da ga intervjuišem nekoliko puta i mislim da je on ostavio veliki trag i kad je Zoološki vrt u pitanju i kada je ovaj grad u pitanju.
Hvala vam, Nataša, na razgovoru. Šta biste mogli da predložite i preporučite ljudima koji žele ljubimca, ali još uvek ga nisu udomili? Imati ljubimca je vrlo odgovorna stvar. I prvo moram da kažem da ako niste svesni odgovornosti, nemojte ga uzimati. Životinje su ljubav. Životinje su zaista investicija u ljubav. I jako je ružno ono što smo svedoci manje više svakog meseca, da ljudi svoje ljubimce posle nekog vremena puštaju na ulicu. Ako zaista želite da imate psa, ako vaše dete želi da ima psa, morate da ukažete i na odgovornost i na to koliko je njima potrebno ljubavi, da sama životinja, pas, mačka ili bilo koja druga životinja, nisu samo ljubimci. Oni su vaši prijatelji, oni znaju da uzvrate ljubav. I ako imamo dovoljno ljubavi u sebi, ako volimo istinski svet oko sebe, životinje, onda je jedino tada imati psa, recimo, pravi izbor. Za hlapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Za hlapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Dobar dan svim pratiocima emisije TV Pet Friendly. Pozdrav od nas iz Husea. S obzirom da imamo često pitanja gdje može da se kupi Huse hrana, iskoristit ćemo sada priliku da još jednom vlasnicima pasa i mačaka objasnimo da Huse posluje već 31 godinu u svetu, u 50 zemalja sveta.
da posluje online, znači www.huse.rs ili www.serbia.huse.com su web adrese gdje možete da pogledate sastav, proizvode i cene Huse hrane. Huse posluje tako što svoje proizvode donosi na kućnu adresu, ta dostava je besplatna i jedini tako posluje u svetu. Razlog je zato što smo mi iz Huse odlučili da znamo naše kupce, da znamo njihove potrebe. Upravo je to razlika u odnosu na klasični pet shop, jer vi dobijete edukovanog čovjeka koji radi preporuku hrane tako što vidi psa i preporuči adekvatnu hranu za psa. Naravno, pritom se ispriča sa vlasnikom i zna da li kuca ima neki zdravstveni problem i da li treba nešto da se eventualno doda ishrani kod psa. Huse hrana je švedska hrana, sadrži prirodne sastojke, visoki je procenat mesa, visoka je svarljivost hrane. To znači da se manje daje u obroku te hrane, da je veća nutritivna vrednost i samim tim taj džak traje duže. Također treba vlasnici da znaju da je ta svarljivost nešto što je govori o kvalitetu hrane, jer da bi se svarljivost, visoka svarljivost postigla, neophodno je da sastojci budu jako kvalitetni, da formula bude dobra i da, da kažem, mašina koja proizvodi bude kvalitetna. Sve ono što vas interesuje u Huse hrani također, opet napominjemo, možete na www.huse.rs da pogledate, možete da nam se obratite na navedene tamo brojeve telefona, savjeti su besplatni i generalno sve što vas interesuje oko pasa možete pogledati na našem sajtu. Iskoristit ćemo priliku da pomenemo da je 6. oktobra specijalizowana izložba belgijskih ovčara, gdje će Huse izložiti svoje proizvode. Dođite, posjetite nas, naravno povedite vaše ljubimce, svi savjeti bit će besplatni, možete da se upoznate sa asortimanom Husea i naravno i da kupite nešto za vašeg ljubimca. Dođite, čekamo vas. Dobrodošli ste naravno. Sa nama je doktorka veterinarske medicine Snežana. Snežana, dobar dan. Dobar dan. Kažite nam o čemu danas govorimo. Danas ćemo razgovarati o vlažnoj hrani, ali ću ponoviti u jednoj rečenici koliko svežeg mesa ide u 1 kg platinuma. U 1 kg platinuma ide 1300 grama svežeg mesa. Što se tiče, osim znači, suve hrane za koju smo rekli da je najkvalitetnija na evropskom, a možda čak i na svjetskom tržištu, mi u našoj ponudi, to jest Platinum u svojoj ponudi, ima i proizvode vlažne hrane, takozvane konzervirane hrane. Konzervirana hrana je također izrađena od najkvalitetnijih namirnica koje spadaju u ljudsku, koriste se za ljudsku upotrebu i šta je ono što je specifično? Specifično je to da se ti proizvodi pakuju u tetrapak ambalažu koja prilikom procesa prerade se izlaže visokim temperaturama. I u ovom četvrtastom obliku ta visoka temperatura ne mora da deluje predugo, tako da samo menja ivični deo hrane, ostalo, sredina, ostaje potpuno sveža sa svim sačuvanim vitaminima, mineralima i svim hranljivim materijama koje su neophodne da budu u tom jednom proizvodu. Ono što je interesantno još, znači u vlažnu hranu se ne, prilikom proizvodnje se ne dodaje voda, tako da ekvivalent prosječne konzerve od 800 grama je Platinum pakovanje od 375 grama. Snežana, ili se psi mogu hraniti samo sa vlažnom hranom? Kada su Platinum proizvodi u pitanju, da. Ali nije nešto što je krajnje linije ekonomski najisplatljivije, jer bez obzira na sve, i u Platinum proizvodu vi imate jednu određenu količinu vode praktično, koja se u suvoj hrani ipak eliminiše procesom proizvodnje, tako da vi dobijete ipak suvu hranu kao koncentrovano hranivo, a vlažna hrana se koristi kao dodatak ishrani, kao namirnica kod pasa koji imaju problema trenutno, znači ne mogu da gutaju ili su u krajnjoj liniji samo jako razmaženi.
samo da se nadovežem još malo na Snežinu priču, ovo je hrana bez genetski modifikovanih sastojaka i takođe može da se meša sa suvovlažnom hranom. Zašto je bitno? Bitno je zbog toga što glavni, da kažem, pokretač apetita psa nije oblik, nego je miris i konzistencija same hrane. Tako znači, kad se pomeša, pošto eto tako da kažem, ljudi su malo tu mešali prste, pa su se dobile dva tipa, može grubo da se podele, dva tipa psa, uopšteno. Oni psi sa jako izraženim nagonima, koji gutaju, koji sve jedu, međutim imamo i one pse koji jedu samo da bi živeli. I sada nije toliko, ima problem i u psima, međutim ima i problem u doslednosti samih vlasnika. Međutim, ovo može da pomogne, jer se na taj neki način može da se reši problem pasa koji neće da jedu hranu, koja je jedan od načina rešavanja problema pasa koji neće da jedu suvu hranu. I još samo da kažem da nije bitna raznovrsnost ishrane, da kažem, jer to predstavlja opterećenje za digestivni trakt psa. Bitnija je doslednost u ishrani psa nego raznovrsna ishrana, jer i vi ovom hranom dobijate kompletno, zadovoljavate kompletne potrebe vašeg ljubimca. Završena je još jedna epizoda. Ukoliko ste nešto propustili, uvek nas možete ispratiti na YouTube kanalu. Samo ukucajte TV Pet Friends. Za sve pohvale i sugestije, pišite nam na adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Mi se naravno zahvaljujemo našim prijateljima iz HUS-a, Monom Studio Incognito i Akademiji Purity. Vidimo se sledeći put!